Šta radite danas? Gužva, jel? Glavu ne možete da dignete od posla i obaveza. Ali ako ne nađete bar malo vremena za druge životno bitne stvari, kao što je dobrovoljno davanje krvi, neko možda bukvalno neće moći da digne glavu, jer mu treba transfuzija baš vaše krvne grupe. Čekam vas na akciji.